Uber. Uno? I ono, i jedan i drugi super rastu, euforija, sprema svadba, vrijeme su i ono jedno. Šta ti najteže pada u spremanju svadba? Da li se ti pitaš za sve? Najpitam se za sve, pitaju se djeca, naplaćamo sve dosta. Ja samo tu ja i želim da platimo. Koliko sve to košta? Pa ne, plaćamo kad prođu veselje. A ko će stavati na tom veselju? Svakog smo išli da ispoštujemo, nadamo se da će svi doći koje smo zvali. Ne moraju da pevaju, mi ih zovemo kao goste. Je li ima neko specijalan za koga možemo mi sami da se ne radimo? Biće. Znači, on je u Kraljevu ima koncert. A ima koncert. Ja sam došla da ispoštujem Sepu i Veljka sa čerkom i tebo. Reci nam, kako je Sepa privatno? Top, super. Ja ne znam, nije godine, drugih 5 godina, stvarno super. Normalna, prirodna, dobra. Da li ti nekad pitala za neki savjet, vezano za brak, ljubav? Ne. Imam brak, tako da joj ne treba ničim savjet. Kako se Snajka nalazi u ulazi mame? Koja Snajka, imam dve? Pa sad. Mlađa, da. A novopečena mama. Novopečena mama, da. Super se nalazi, dobro je tu, pita me za sve. Ovo ne buni se, što je divno, ja kad je kažem nešto ono to ulažava, to mi je baš drago i to je to. Ustali neki poseban savjet koji ste dali pre nego što pošao i sad? Pa ništa specijalno, znate već sad, te mlade mame imaju drugačiji sistem kod mene, to bilo drugačije. Valjda se to rodi odnos s njom kad se porodi i to sve, ne znam, ja bar to tako mislim, nemam pojma. Znači, moram da te pitam, tvoj nadimak na Instagramu je svađa kako ti je. Iskoristi dan. I imaš tu za tvoje svetovalo. Dakle. Šta ti navjelo? Pa ne znam, ja volim da iskoristim dan, da znam nešto lepo i ne znam, no tako mi je palo na pamet. Da li imaš neku tetovažu koja je posjeći na čaniju? Naravno, vidite koliko je. A neku intimnu koju mi ne znam. A nemam intimnu da je tetovažu, nemam. Koliko vas puta Đanu tog dana iznervira? Nijedno. Nijedno. Imam savršeni muž. Za mene jeste. I muž, i drugi prijatelj, i kolega, mislim da je... On je čovjek, mislim nešto je moj muž, nego je... Kao da je očelika, stvarno. Kako gledaš ti na te stvari? Šta je to što vaš brak onako čini stvarnim i da tako koliko dugo zakon? Sloga. Mislim, te nacije se nekad i mene zakude, ali dobro, Bože moj. Tako smo mi narod. Ne, mi se privatno jako puno šalimo i konak postoje. On nekad i govori nešto, to neko okrene sasvim drugačije. Ali ja stvarno nemam nikakve problema sa Đanim, on je dobro. E, postala nekad ljubomara? Jer stvarno nije tu... Jeste i mi, ali su u granice normale. Ja kažem, ja sam samo rekla, ja bih poželjela mojoj deci, mojoj ženki ovakav brak kao što nam ja stvarno. A nedavno su se mnogi... Davno je to bilo. Mi smo sad 17. maja slavili 26 godina braka. A što najviše ceni? Odgovoran je jako, jako je odgovoran, veliki je domaćin, jeste on šaljivčija i kad ga neko ovako privatno zna, voli da se šali na svoj račun i na duži račun i deluje neozbiljno, ali je stvarno za porodicu, za odgovornost, sve. Sađo, evo nalazi. Sada ću jedan A pošto nije imao vremena sa svojom decom da se bavi, no on bi radio, prija, stvarno mu prija i... Ali on voli ležeći da zabavlja deca, to ne može stvarno. A ne znam da se nekoliko para da se stavlja na ovo, da li ste vi nekad razmišljali razmišljali? Nikada. Ne. Nemam potrebe. Što ga stalno povezuje? Da ja pitam, samo sve to. Nalazimo se na promociji Ceke Aleksić, da li albuma Ceke Aleksić, da li ste čuli neku pesmu koja vam je omiljena? Utisci. Super. Nisam sve preslušala iskreno. Malo sam u stresu oko veselja, ali jesam dva ovaj pijesku pijesku i sviđa mi se. Ma šta s tim da ukažem s te gore, stvar se to pa. Da li vam je nekad u Kani posjetio neku pesmu? Jeste, to ta žena sa očima boje toge. Pa to je davno pesma, ne znam da sam ali pesma nova.